Zapali. Vidite i šibice na ovdje. Sad ćemo da vidimo. Pobudio me, zaspao sam. Ovo može na ono uspored snimanje. Pa biće, da se vidi tačno šta si radio. Opa, evo sunce. Sad će biti slika. Evo ga, Porto Riko. Porto Riko? Da. Koje si ti rekao, Zorane? Ti hoćeš pčelu, a? Kad bi ja sad znam što treba da uradim. Evo ja ću ovo. Što ne uzmeš ovo? Neka pokrijte ako će se vidjeti gustina. Pa šta je? Crnca, a? Da. Sviđa ti se? Pa jeste, da, nešto mi je ostao pečačiji ukus juče kad sam ga uzeo. Samo što podelio sam s Veselom, pa... Pa zato sam donao sad tu po sljedeći put, ono što ti se najviše sviđa, pa ti mogu baš, znaš, da izbacimo ove... Malinu ćemo izbaciti. Da, to definitivno, malina je. Malinu ćemo izbaciti, da. Pa dobro, ne? Ja ću plašiti. Basoma. I sad kako je skočilo? Ne, to je bilo prošlo pre godinu dana basoma. Sad kao što ti ti si? Da. Čoveče, ono... Onda ovo za 300 € i nije skupo. Pa dobro, okrenula sam leđa. Slobodno, može ga dizati slobodno. U montaži to? U montaži, naravno. Smo stigli tu, no, proleto. Sad ću ukradem za nas skroz. Ja ću malo da vas snimam sada, da znate. Gde se vozite? A? Uroše, gde se vozite? U Ameriku. Ali sa čime? Šta voziš? S aviona. Pa ti si u avionu. Ovo je stjordesa. Da. Mila je stjordesa. Stjordesa Mila. Sergej je moj pomagaš. A Sergej je šta? On je kopilot, jel? Gledaj što je? Ja vozim, on je kopilot. Iznad koje si sad države? Sad idemo u Jamajku. U Jamajku? Da. A hoćete leteti preko Bangladeša ili samo direktno idete? Super. Ti govoriš na mikrofon kad smo stigli. Stigli smo, svi možete da se odešete. Pa valjda ću onda bar ja pobediti. Kod glavnog majstora. Nije ni bata. Kako? Pa neću, pustit ću ga, mora on popustit negdje. Dobro, ne možemo šta. Ne, ti ne odliči to. A mi sve ne vidimo. Mogu da probati to tvoje? Može. Ne, čekaj, nisam popila ovo živanje. Ajde, kako se zove? Ravangrad. Ne, to je pivara Ravan. Plata prva. Da, pa to volim. Klapa 1, akcija. Ovo je akcija sam. Jeste stigli? Neki nas jure, koji su se naljutili na nas. Ja ću biti nevidljivi. Nosila. Snimač. Gle, Garišta ide za njima sa sve koskom vremenom. Pa da. Ćao Mila. Šaj od vrata. Ima odvoljena vrata u komodi. On je uzvalio. Nisam čuo. Sergej. Sergej? Ja idem u vreću. Pa ti. Sa pocepanje. I oni idu za tobom. Jesi sve obrnuo sad? Kako misliš, meso? Ne, nego, ne meso, vidim da su obrnuo, nego piva. To je igračkica za babu. Da razvijem drugo tako. Pa probaj. Ajde.
Ali ovo ti, ja se zovem sada preko grila. Krenuo tamo, nisam vidio je bilo Nešto sam čorao ovako. vidim te. Srećom pa nema na sredini ništa. Onda ne mogu da gledam. Ugasila se. Operacija nego zaslev. Kako je Bog? Dođi vamo, u mene. Recimo onaj tamo čardak, vidiš ga? Kotarka tu Ono s krovom tamo. I sad staviš na oči, držiš ga. I sad zatvoriš desno oko, samo gledaš na levo. Ovaj veliki krug ovdje, vidiš? Vidi. Kad gledaš na ovo oko, onda šteluješ ovdje. I onda zatvoriš levo, otvoriš desno i šteluješ na ovo. Da, tako. To je to. Tata! Naučio te da šteluješ, mo? Naučio te čita Zoran da gledaš na dvogled i da ga šteluješ na oš. Pa vidi, mogu da namignem na ovo. Aha, a možeš da namigneš da ne pomeraš usta? Ovdje vidiš, ovdje ako se papne, Dama hoće da ja... Gledaj kako... Želim na plavu. Čekaj, evo ga, izvoli. Njam. Šaure. Pogledaj, možeš da te dafati. Uroše, kakav je kvalitet mesa? Lepo. Dobro, a? Kako je tebi, Mila? A? Je li fino? Tebi je li ukusno? Da. Ej, deca kažu da je odlično. Pazi, oni su najmerodavniji. Ovo i ako nešto ne volja, neko će prećutati, progurat će se. Da. Deca nemaju dlake na jeziku. A šta misliš o ovom pivu sad što si probao Ravangrad? A to sam probao i juče. I to mi je najbolje. To ti je najbolje, da, definitivno, da. Pa zato je dobar i roštilj, zato što majstor pije najbolje pivo koje mu leži. Mi smo ga tekli. Marija, znaš šta, sad još jedno hani pivo i to je to. Jel može načeti ovo, Hani, ili da ti novo? Ne, pa Zoki Pa ja ga pije. pijem. Zoki Aha, pije. pa onda još ja. Vidim skroz blizu. Wow. Samo je Marija ispalila za... O, nije, gle, ja prozivam na suvo. Da. Ja se izvinjavam, živjeli. Kako montira, kako ide u nacionalnoj klasi, Berček tamo, kad sedi. Kako montira. Tako, Želite da se ljuljate? zlatne galetarke. Sergeja da slikaš. Uroš, još ćemo jako. Uroš, još ćemo jako. Ćao. Milina. O, ja. Sad još onom čorbom od roštilja ih prelijemo. To je pustilo u šerci i... Aha. Zagrsnut će se ko što se zagrsno ovaj. Tvoj junior. Ali ove su iz Alise u zemlji čuda. Od jedne porasteš, od jedne se smanjiš. Uroše, evo ovo meso za tebe, može? Hoćeš da ti sečem meso, Uroše? A ja sam mislio, ali ovo nekaj... A nema ljuštiti tu. Da. Neću grizla te, kaže.
Meso ti super. Jel jeste lepo? Hvala, ti si prvi pohvalio. Dobit ćeš i za poneti. Oj, momak za poneti. Jo, bože, vas dvojica ste dobri baš. Samo nekom na radost. Gde su to čičnice? Šampioni, da. Evo, izvolite iklice. A deda će da ti doda šampinjone. Dobro.